doviđenja. Završili smo i taj posljednji sastanak što smo imali juče i danas. Krećemo za Srbijicu. Stajemo malo u Nišu. Pre toga, jedino što mi je nenormalno, što je ovde počeo da veje sneg. Znači, kad u Gevgeli veje sneg, onda mora da je, što se više ka severu ide, sve groznije i groznije, hladnije i hladnije. Mrzim zimu do koske.